Na posljednjoj plenarnoj sednici neradničkog sindikata Radija S doneta je odluka da se uvede jedan slobodan dan. Neradni petak na Radiju S. Kažem, potpuno neobična prijava za neradni petak stigla iz Popovce kod Paraćina. Neobična jer Mirjanu, komercijalistu firme koja se bavi distribucijom građevinskog materijala, hoće da oslobodi petka na poslu ne njen kolega, nego zadovoljni kupac i mušterija, tako reći, iz druge firme. Ja mislim da niste imali takav slučaj. Nismo, Radiše, ja priznajem, ali probat ćemo kad ste već toliko zadovoljni uslugama firme u kojoj Mirjana radi. Mislim da ćemo dobro proći kod šefa, definitivno, samo još da ga dobijemo. Ne znam, možda šef sada radi, prenosi, pa sada daska cigla, sve to, vidite, sve neobično krenulo. Možda u ovoj firmi šef to sve radi. Halo. Halo, dobar dan, Narside, Natalija radi S ovde. Da. Evo, ovako, ove nedelje za dobro poznatu akciju radi S, jedan vaš klijent, tako reći, zadovoljan uslugom vaše firme, nominovao Mirjanu za neradni petak. Znate o kome je reč? Mirjana... Radošević Mirjan. E, to. Pa sad, kako propozicije nalažu, trebalo bi da je pustite da odmara sutra, ako može. Pa kako da ne, a stvarno ona je zaslužila. Ali ne, ovo ne govorim, da bi se nekom vidio, da je jednostavno stvarno zaslužila, mada i ostale kolegice koje su tu ništa manje i ništa više ne zaslužuju nego ona. Izuzetno mi je drago da je neko namjerno, pogotovo ako je naš partner koji je naš kupac i koji je zadovoljan njenim radom. Bravo! I hvala! Ovo nije bilo teško. Ja moram još jednu stvar reći, neće samo njemu biti drago i ne bi on, ni on jedini koji bi nju, koji je zato da ona ima neradni petak, nego sigurno ima više kupaca, a to je pouzdan izbora, znam, koji su jako zadovoljni. Hvala, hvala šefe, hvala šefe u Mirjanima. Hvala još jednom. Nema na čemu. Prijatno. Mirjana, na veze si, dobila si neradni petak. I to na inicijativu mušterija. Hvala lepo. Nahvališe te toliko da si mogla da dobiješ 3 neradna petka, ne jedan. Eto, to je super. I lepo je to čuti od drugih. Jest. Ljudi. Mirjanu ćemo proveriti ujutro da li odmara, da li ne radi. A vi trk na radiosa.rs. Eto, čuli ste, ne morate nekad svog kolegu da prijavite. Neku kolegu iz neke druge firme, ako već nemate nekog svog. Neradni petak na Radiju S vam donosi Martini Vesto. Napravi mesto za modernu i kvalitetnu odeću. Martini Vesto. martinivesto.rs. Radio S.